Dobroveče, vi gledate Bunt. Moji gosti večera su i moji dugogodišnji prijatelji, članovi benda Kanda, Kodža i Nebojša. Krajem 2022. izašao je njihov deveti album pod nazivom Beton. E sad, godinama se govori da se muzika danas samo gleda. Međutim, mi koji volimo više od 30 godina Kandu, Kodžu i Nebojšu tvrdimo da se njihova muzika sluša, doživljava, ali i proživljava. Večeras, samo za gledaoce Bunta, preslušavamo album Beton, a prva pesma koju će Kanda, Kodža i Nebojša izvesti je Muzika, mir i ljubav. Muzika, mir i ljubav. Uvek neka predivna poruka od benda Kanda, Kodža i Nebojša. Pa ko će prvi sad da mi kaže? Da li nam je potrebno samo danas da imamo malo više muzike, malo više mira i naravno mnogo više ljubavi? Mnogo više ljubavi je potrebno. A i mur je širi ljubav. Mur je širi ljubav, da, to isto ima. To je deo tog refrena. A, dobro. Ali da, muzika, mir i ljubav je definitivno ono bolja opcija. To je preuzeto iz seksualne revolucije. A dobro, pa dobro, i seksualna revolucija nam je potrebna, zar ne? Apsolutno. Revolucija nam je svakako potrebna u današnje vreme, ovde, da, na još uvijek početku 21. veka. Nekako mi u Srbiji kao da smo još uvijek na početku. Ne, mi smo još u onom prethodnom veku, a možda i u onom pretprošlom. A, dobro. Ne, dobro. Mi smo na kraju sledećeg koji tek treba nastaviti. Mi smo u mitovima i legendama. Evo uvek ti isti mitovi i legende, naš koji smo čuli ono 1000 puta. A dobro, ali nismo naučili dovoljno. Nismo naučili lekciju. Ja mislim da je to u pitanju. Možda nemamo resurse da naučimo. Pa ne znam kako ko, mislim. Koja je to lekcija koju Kanda, Kodža i Nebojša uporno pokušavaju da održe i koji su to časovi sa kojih smo bežali? Glavna lekcija je da ova zemlja i ovo društvo nikako ne sme da dozvoli se ponovo zatvori.
Dobro. Bole? Lekcija je da budemo svoji, da istrajemo na svom putu, šta god da se oko nas dešava. I da zadržimo ono do čega nam je stalo. Da li mi možemo da istrajemo? Da li smo se malo umorili? Nije pitanje da li možemo, pitanje je prosto da moramo. Prosto nemamo izbor. Šta je alternativa istrajavanja? Da li je danas važno da postoji stav? Zašto ljudi beže od stava? Sad to je pitanje neko drugo, ali mislim, mi uvek emitujemo neke poruke, jer taj trenutak kad smo mi svi latili se gitara i mikrofona, u stvari nije bio trenutak koji je ostavio nekog izbora da ti nemaš pojma šta se događa. S druge strane, to je bio neki, možda i najbolji trenutak ikada za muziku, ta 90-91. Mislim, što kada je taj TZV Grunge pobedio, mada je najbolji trenutak za muziku uvek sada. Ali, tako da nekako nisu nam okolnosti dale da se pravimo ludi mnogo, tako da uvek sigurno emitujemo neke poruke. Nema sumnje u to. Evo, za mene je odmah lepa poruka tamo gde je sunčano. Pa Oli voli da mu je toplo, ono, to je. Znači, poruka je stvari vrlo jednostavna. Volim da idem tamo gde mi je toplo. Pa, hoćemo sada da čujemo pesmu tamo gde je sunčano, pa da nastavimo dalje u preslušavanju albuma. Obično se tamo gde je sunčano leti. To rade i ptice. Dobro, onda sad prelećemo tamo gde je sunčano, a posle toga nastavljamo da preslušavamo album Beton. Dogovor je pao. We'll be right back.
Album Beton, 9. po redu, za više od 30 godina postojanja. Gde ste ga radili, kako ste ga radili, koliko ste bili zadovoljni negde, koliko ste ga dugo radili, koliko se sad dugo radi na nekom albumu? I da li su pesme, na primer, nastanu odmah kao jedan moment trenutne improvizacije ili se na njima ipak radi? Ima više načina. Jedan od načina je da se džema i onda da od toga nastaje pesma. Drugi način je da neko donese već praktično završenu ideju i onda to da nastane u pesmu. Ovaj album smo radili otprilike po receptu kao i prošli, s tim što smo malo se više odali na snimavanju. Prošli album smo bukvalno ceo uradili u cugu kao da sviramo pred publikom. Ovaj put smo gro materijala snimili odjednom i onda par nekih sitnica dodali. Snimali smo kod Petrovića u tom prostoru njegovom Jugošpedu. U Jugošpedu. I onda smo kasnije nasnimavali neke deonice. Vlada Burić nam je radio produkciju, miks i te stvari. Najveći deo kreativnog procesa je prošao u klubu koji se zove Blue Moon, koji smo izgubili kao prostor za vežbanje, zato što Vlada više ne drži taj klub. To je naš bubnjar, on je držao jedno vreme taj klub i onda smo u njemu, mogli smo da ga koristimo za to. Taj album je nastao u tom prostoru. Pa, dobro, jel to hoćeš nešto da mi kažeš, da se neka energija specijalno desi? Pa jeste, da, zato što nekako nam je bilo dobro u tom prostoru i u stvari sve vreme, znači nismo imali toliko osjećaj kao da smo u nekom radnom ambijentu. Da, zato što bi malo. Tako da ne znam, možda je to imalo neki uticaj. A on je inače sjajan muzičar i saradnik za komponovanje, za pravljenje aranžmana, na primer. Pa znamo da je Bole, ali vi ste svi savršeni već. Koliko godina ste zajedno sad baš u ovom? Pa našli smo se, jeste što jeste, jeste. Deveti album. 10. Da. Ne, 10. godina sa Boletom. Ja bih sad da klariš. 10. godina sa Boletom, ali sad smo se vratili u prostor u kome smo radili 9. život i manifest. Ovi, pa dobro, ali su i spotovi rađeni ovog puta na zanimljivim mestima, pogotovo spot koji ćemo sad pogledati. Gde ste bili? U gradu u kome često sviramo i najnormalnije odlazimo i ovog puta smo imali saradnju sa prijateljima u tom gradu, sa Sandrom Rančić i sa Gonzom, koji je režirao spot. Super smo sarađivali i sve to dobro prošlo. U Zagrebu, da, mislim. I uživali smo. Nekako se kod vas uvek oseti da vi zaista uživate u tome što radite. Tako da, Neške, sada gledamo spot za pesmu. Tu i tamo, tamo, tamo. Kao sunje, šnajda, kobori.
Iz Zagreba vraćamo se u studio 8 na Košutnjaku RTS-a. U studio 8, Kanda, Kođa i Nebojša i pesma Beton sa istoimenog albuma. Kada sam čula pesmu Beton prvi put, baš mi je nekako bila, mogu da kažem, nekako me je razigrala. Aha. Spada mi u one vaše pesme koje su baš nekako, možda optimizma nema u tekstu, ali ima optimizma u muzici. Koja je prva pesma koja je nastala na ovom albumu? Ona je prva na albumu i prva je nastala, mislim da je... Prve dve rečenice teksta si napisao za nju, to se sjećam baš u Rumuniji. Probijan zvučni zid, razbio metak čelom, to je bilo prvo... Čak na neku foru smo pokušali, mislim, nismo pokušali, jer postojala neka inicijativa vrlo, kako da kažem, u nekom sedmom planu, kao da možda hronološki čak poređamo kao pesme na album, ali mislim se odustalo od toga, ali Beton je, mislim da je baš ono, prva nastala i prva je ono, završila na A1. Pa da, mislim, drago mi je da čuješ optimizam u tome. Ono, meni je dosta izlazilo osluškivanje mraka i tišine. Pa sve to na kraju rezultira nekom melanholijom. A jednostavna je stvar, u stvari, ima tri akorda. I ritam i bluz je neki sa malo dark nekih elemenata. Kao. Ne znam, meni je ona optimistična, možda zato što je durska. Meni ne, ima neki stav otpora prema nemiranja sa sudbinom, meni tako. Razbija metak čelom, kao, znaš... Pobeđujem fiziku. A, ima toga, da. Ima, postoji probijem taj zvučni izlaz. Zid. Da. I u tekstu tako... postoji taj izlaz. To je padanje u nesvest i izlaz. De, ali ako se ne bi držali teksta i svega, to je ono što je vrlo zanimljivo. Ne mora publika uopće da oseti to što ste vi dok ste pisali. Ne mora uopće da oseti. Evo, na primjer, znači, beton pada i sve to. I normalno je kad krene solo da se čuje hitna pomoć. I to su prvi tonovi, ono.
Tino. Ja uopšte to nisam, ali vidiš, vidiš da, kako da, pa ima Tino. Znači, ja to uopšte nisam doživa. Neću se te hitna pomoć tako lako baš. Da. S obzirom da ste zaista ono 30 godina, preko 30 godina, tu u vrhu naše domaće rock scene, imali ste razne... Ženske. Razne. Imali ste razne i lepe i ružne momente, što je normalno. Album Beton je tu, još uvek je prisutan, pred nama je i zato ćemo da čujemo još jednu pesmu. Tako je, to će biti ova mi se jako dopada. Zaključna pesma. Negde u kritici je pisalo testamentarna. Često ti nešto izgleda kao ono, kraj, kao posljednji trenutak. Mislim, danas jesi, sutra nisi. Da, to sve vreme znaš, ali sudbina ima svoj račun. Ili ti otvori neka vrata, mislim, to je do sad bio slučaj, pa možda bude ponovo. Mislim, ja mislim... ne računamo na to. Ono kao, kako ti, kao na neminovnost, ali dobro, računamo naravno. Kao ono, mogućnost. Kao na mogućnost. I ne gubimo ni veru, ni nadu, ni ljubav, ni stav, mislim. Znači, sad mi je dobro. Tako je. Just some
Da li se danas muzika zaista samo gleda? Ja mislim da to nije tako. Kao da ipak je došlo vreme da se malo i sluša. Muzika se sluša i muzika će se uvijek slušati. Ako pričamo o tome, da, muzika se sluša, kao što se vjerojatno i knjige čitaju i filmovi se gledaju. Ti možda sudiš po tome da nema efekta svega, da izgleda da nema efekta svega toga, ali to je zato što se više ne priča. Što je u 20. veku bila priča kao ajde koji je ugao gledanja, jer nemamo dobre i loše muzike, ima samo tumačenje. Međutim, danas nema tumačenja, pošto je kritika proterana. Mi živimo u ovom jednom predatorskom, antiintelektualnom okruženju i tu sad ti da nešto se praviš pametan, možeš dobiješ samo metak. Razbijaš metak čelom. A onda ga razbiješ čelom i snimiš ploču. Neki biznismen je nešto rekao jednom, ko je lude sluša muziku? Ozmijem. No, tako su. Ali muzika zaista može da utiče na različite načine. Pa naravno, bilo šta što se tiče kulture i umjetnosti može da utiče na to da budeš više empatičan, na primjer, solidarnija sa društvom koje ono propada. Pa može da utiče, evo ja sam baš sam njemu teo da ispričam, ali sad kad već pričamo da mu ispričam. Evo da ti i obožavateljka jedna tvoja mi je rekla da si joj spaso pesmom studije. Evo recimo. Da je krenula, da je bila na ivici da se ispiše sa fakulteta, težak fakultet, medicina, bla, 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 da je bukvalno bila, sinoć sam prošao, da je bila u fazonu da se ispisuje sa fakulteta i da su konkretno sada, da ne navodim, koje tvoje pesme, znači su je izvukli iz toga, koje je slušala iznova i iznova i one su je davale volju, snagu. I šta tebe spašava danas? Ja sam. Koja muzika tebe spašava danas? Pa spašava je muzika generalno, bavljanje muzikom. Ne postoji neka muzika za koju bi se prihvatio kao sad. Ali muzika kao muzika, prosto bavljenje muzikom, proces pravljenja muzike. Da, to što postoji sama muzika. Vežba, samo što postoji muzika, bukvalno. Jer sa muzikom uvijek imaš šta da radiš. To je, uvijek imaš šta da naučiš, uvijek imaš šta da radiš. Znači, prosto je neistrpan jedan izvor i zabave i svega. Pošto sam već stara škola, ja i dalje kupujem ploče i diskove, znači ja sam ostao na tom nivou iz 80-ih. I onda kad kupim nešto, to me razmrda stvarno. Pred neku svirku, recimo, pustio sam kad smo svirali u Domu omladine promotivni koncert za beton i onda sam pustio neku australijsku garažnu rock ploču i baš sam osetio da struje ono, kroz mene ta iz igle te večeri na stage. Podiglo je duh. Podiglo mi je duh, da. Šta tebi, Olivere, diže duh? Svašta. Mislim, ali sad kad pričamo o muzici, dobrim delom muzika svakako, između ostalog. Mislim, definitivno jedna od glavnih pojava. Dobro. Mene još uvek diže vaša muzika i uvek mi je drago kad dođem na neki vaš koncert ili kada čujem neku vašu novu pesmu i ja želim da tako i ostane. Tako da na kraju gledamo još jedan spot. Jeste, odleteli smo tamo gde je sunčano, a to je na Maltu bilo i tamo smo sa Todom snimili spot za Odnose me. Da. Na divnu čarobnu Maltu. Da. Odnose me, Kanda Kođi i Nebojša. Vidimo se za koju godinu. Ponovo. Vidimo se možda i ranije. Da bude sledeći album. Ali da budeš ovde. Biću ovde sigurno. Vidimo se. Su tanto.
od uvek sam.